Pa ja sam Anđela Šparavalo, dolazim iz Aranđelovca, imam 20 godina, po zanimanju sam animator, volim da mi se neka druga vrata otvore sad po izlasku iz zadruge. A ako bude bilo prilike, animirat ću ostale zadrugare. Znam samo moja majka, ona je malo bila skeptična po tom pitanju. Slobodna sam nevdečka. I ako se desi nešto, može okej poljubati to, ali moji roditelji gledaju neke stvari, tako da više toga ne. Moj tip muškarca je visoki mršav. Ne volim da prvo napadam nekog. Ako mene neko bude dirao, zatiću mu, ali ne nikako nasiljem. Pa ne gledam to kao konkurenciju, ja sam došla tamo da se zabavim. Gledalci mogu da očekuju nešto novo i nešto što nisu vidjeli kao što su ove ostale druge devojke. Samo svi me smatraju kao da sam arogantna i da sam nekako odbojna, ali zapravo nisam takva. Po meni nema nijedan dobar frajer generalno u zadruzi. Nije imao kad sam gledala. Ja sam generalno brzopleta i sve ću jako brzo da kažem, a ovdje će malo da me nauči, barem da izbrinem do 10, da probam da se fokusiram na to.